16 dečka kasnije. Jao, kako bi je danas lep dan. Znam, mnogo je bilo lepo provoditi vreme s tobom. Dobro, ja moram sada idem na spavanje zato što mi treba taj beauty sleep. Ok, hoćeš da ostanem, da prenoćim ili da idem kući? Ne, slobodno ti idi kući, treba da mi dođe najbolja drugarica. O, stvarno? Dobro. Ok, idemo onda dole. Evo samo da se presvučem. Ok, idem ja dole. O moj Bože, znači ne može da sazna da mi onaj Marko number 2 dolazi. Užas. Ok, brzo da namestim da bukvalno se ništa nije desilo. Ok, malo ovo da očistim. Da se ne osjeti miris. I ovo tako kao što je bilo prošli put. Ok, brzo. A, držiš mi lift. Hvala. Evo na čemu? Žuri, molim te, sad će ona doći. Dobro. Ajde. I da, razmišljala sam šta želim za novu godinu i znam da ovo je samo predlog, ali ne moraš da mi kupiš zato što znam da je veoma skupo. Ali ja bi malo neki novi telefon, znaš ovaj iPhone 17 Pro je izašao u naranđastoj i beloj boji i plavoj i mnogo mi se sviđa ta bela boja, ali znam da je preskupo, ali to je samo predlog, tako da možeš mi kupiti šta god, možeš mi neku torbicu, ovo, ili možda novi telefon. Naravno, sve za tebe, dušo. Važi, sad moraš da ideš. Tako je, bre. Šta? Ništa, ćao. Ćao. Ok, posle 16 dečka, samo mi fali još jedan, a on dolazi popodne. Popodne već, ok. Dolazi mi uskoro, brzo moram sve da rasklonim, kao što je bilo, zato što, o moj Bože, tako otkrije da su tu bili. Ali ako svi oni nisu, onda ne bi trebalo ni on. Dobro, ajmo brzo, pre nego što on dođe. On je glup, by the way. Ok. Gde je? Uno momento. Technical problems. Ok, sad moram brzo da se pripremim za njega. Da sve izgleda savršeno. Šta je ovo? Uj, njegov neki powder. Ovo ćemo samo strpati. Gde mi stavilo tanjiri? Aha. Sigurno nije moja kuća. Imala sam tu kantu. Dobro. Nalaz. Ok, ja ću sebi jednu kafu da napravim. Malo sipam ovaj soj sos. Onda sipam malo čaja. Onda ti mene moraš uzeti. Onda ću staviti malo ovog powdera. Da bude proteinska kao. Malo soli, da ubijemo sve te proteine. I malo vina. Da biti problem. Moja, savršeno. Iako sam lactose intolerant, nema veze. Ok, sad ja ga čekam sa mojim predivnom dairy kafom. Uno momento. Da bi baskat. Ajde. Stigo sam. O moj Božić. O, je to baskat? Da, jel ti se sviđa? Šišao sam celu kosu samo zbog tebe. Ali ja sam voljela tvoje lokne. Pa? Šta ti htjela? Ne veze. Sudbina je bila da se ošišam na ćelavo. Morala sam da napravim periku za tebe. Sada, kao osveta, morat ćeš da mi kupiš iPhone 17 Pro Max za novu godinu. U narančastoj boji. PS. Dobro, što god hoće moja princezica, milenica. Mua.
Šta to piješ? Za tebe, to je za tebe. Dobro. A to je tvoja čaša, nikome ne daš da pije iz te čaše. Pa sad ti dajem. I Ok. ti pi. Ok. Zar nije divno? Progutaj ga. Ajde. Mogu da dojem. Aha, progutaj. Idem ja do WC-a. Okej. Nemam WC papira, by the way. Oh my god. Jesi kupio? Nisam kupio. Ok, još samo ovaj dečko i to je to. Savršeno. Uspela sam i njega da nagovorim da mi kupi iPhone 17 prosto slej. Ok, super što sam dala, samo ću ovako popiti iz usta ovu kafu. Okidoki. Ajmo, idemo do WC-a. Pa šta si kliknula nulu? Ništa si kliknula tu nulu. Lepo piše do not touch. Zato što me veoma zanima šta se ovdje nalazi. Ne idi tamo. A da, dobro, imam zaključeno. Šta je ovo? Što ne radi na meni? Zato što nemaš moj Face ID. A, pa dođi vamo da mi otključaš, zanima me šta je tamo. Ne može. Biš gore. Biš gore. Hoću sad 2 iPhone-a. Ne može 2 iPhone-a, nisam toliko bogat. Zar nisi rekao da imaš McLaren u naranđastoj boji 75? Ne znam da li to postoji. Nija. Aj, beži gore na drugi sprat da... Ok, i znaš šta? Ti idi ovdje i... Idi do WC-a i onda kasnije... Zašto je WC šolje? Evo je. Ideš tu i ispovraćaj se lepo, zato što znam da je očajna hrana, piće, zato što sam ti tako čisto tako napravila. Ja idem i onda idi kući, a ja idem u tržni centar zato što mi se čisto može i dobila sam tvoju poklon karticu, tako da idem sebi da kupim novi iPhone. Prvo moram skincare da uradim, malo kreme da ne izgledam nasty. I naravno malo parfema. Samo malo, nećemo kao prošli put. Samo malo. Još malo. Ajmo, don't be shy, ajde prskaj se. Don't be shy, put some more. Tako. Ok, sad će svi misliti da sam ja single. Da sam lepa. Ok, ti pa za ovoga idi kući, ja ću popim još malo ovog vina zato što ne znam ni zašto uopšte tu radi. Ok. Idi samo kući. O moj bože, nisam to htjela da vidim. Ćao! O, parice. A ne, ovo smo i poklon. Da vidim, imam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, sad sam dodala još jedno. Čekaj da pravim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, bla bla. Ok, super divno, bajno. Idemo dole, idemo u crni centar. Ok, dakle, pošto to imate to neku novu ponudu buy one get one free, ja kupujem 17 stvari. Ok, kojih? Telefoni iPhone 17 u naranđastoj boji. Imamo sa maskicama, manje više su svi 17, tako da uzmi. Ok. 1, 2, 3, aj beži. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok, pošto nemate dovoljno telefona, o moj bože kako čip, uzet ću tablete. Ok, koliko sam rekla da ih imam? Imaš 8. 9, 10, 11, 12, 13, 14, da samo da potvrdim, je li ovo sve Apple? Da. Ok, znači 15, ovo je baš lepo, 16,
17. I pošto je buy one get one free, dobijem ove free. Možda ja ne uzeti treću, iskreno. Baš me briga. Ok. Ona je šta. Drž ga u ruci. Gdje je meni pare? Izvolite, parite. Njam, njam, thank you. Jeste vi to upravo? Ok. Da, hvala na kupovini. Ništa. I love you. Bye bye. I love you. Hate you back. O moj bože, gledaj miš. Ok. Pa gdje ideš sad? Dobar dan. Imam pitanje. Da. Ako su ose napravile gnezdo u mojoj biljci, da li postoji šansa da ta biljka preživi? Da. Ok, a šta ako ne želim da diram više tu biljku i nisam je možda zalivala nekih 2 godine? Onda je gotova. Ok, a kako onda raste? Ne znam, stvarno ne znam. Ok, niste od pomoći. Doviđenja. Ok, o moj bože, vidjet će me. Sakri se. Izvijam se. Znate ovaj tajni prolaz? Nešto pare, nešto angry, nešto. Nešto Ingri pare, Ingri pare, nešto Ne sjećam se. Ne sjećam se ni ja. Oj, baš ja treba da idem do Laperski. Ok, ide. Zašto ide samo gore? Ok, beži, brzo. Ja moram da požurim inače se sve ovo crči, ali realno me briga. Ok, brate, kakvo je ovo mesto? Fujčina, brate. O, moj bože. Ovo izgleda koja će me neko kidnapovati notka na leđa. Lozinka. Kakva lozinka, ajde bre, čut. Likonjo, imam laptopove i iPhone. Ova Milica je, ajde. Kako zove? What's up? Oh my god, šta si ti? Moram nosim ovu masku za privatnost, ne smiješ da znaš koja je moja prava faca. Ok, realno me boli dupe. Zato što je tehnički ružna, I'm sorry. Evo ti pare, daj mi telefone. O moj bože, koliko je ovo para? Ne moraš da znaš, ali ako hoćeš, to su $1.000.000. Ok, izvoli, nije ovaj stao jedan u korpu, tako da sve je sad tvoje. Hvala ti. Izvoli, najnoviji su by the way. Thank you. Imaš sad novi popust buy one get one free. Svaka čast. Čisto tako promovišem. O moj bože, ja sam bila super u ovome. Ja bi bila super vatrogasna. Ok, bye. Ok, sad moram ovo da stignem nekako kući, da ne pokisnem i da ne umrem zato što je veoma mračno i apsolutno ne želim niko da me vidi. Oh my god, šta je to? Halo? What's up, girl? Jesi napokon prodala ne iPhone, dečka? Jesam, Koliko para si dobila? dobila sam preko 1.000.000. Aj se nađemo kod tebe kući i idemo u online shopping spree. Ajde, brzo, dođi kod mene. Ćao. Ljubim.